Pa od tad je i ostao. Pa kažem, od tad je i ostao u fundusu. Vrati to vamo da se slikaju, Milena. Pa normalno, pa jo. Ajde čaše, Milena, Samir. Imaš ti svoju, u stvari ne treba, Anita. Čekaj, gde je ovde? Ajde tu prvo. E, cirkus. O, skini. Ha? Možda možeš ove novogodišnje? Da, ove novogodišnje jebote, vi ste to zaboravili. Hoćeš rogo, evo ti rajt. Ajde. Znaš da ovo liči son, jel? Ima uhaljio nikad u životu, nisam obuka, sad sam etiketu skinuo. Gledate se, posle ćete i da se ljubite, ali aj prvo ovo. Da. Ajde, pa sad ćeš da vidiš. Kakav pogled. I da se ljubite u obraz, stavite čaše na sto. A ne moraš da skidaš to novogodišnje. Ova već počela se skida, samo da se ljubite. Daj mi ništa drugo, ajde. Da te ljubi obraz. Da, ili ti njega kako hoćete. Ja, Anđelo i Anita.